Evo ga, sad ću te naučiti zanatu kako se radi kad dođe gost. Dakle, gost dolazi i onda ga, šta, poljubim ga. Poljubim ti ja tetku u širokom, pozdraviš ga. Ja, on dobar. Sjedne ili stane i ti kažeš dobar... Dobar ti sako taj. Dobar dan. Dobar dan. Gledaš, ne gubiš kontakt očima. I onda kažeš želite li možda nešto po... Poradit samo on po kafiću, sam popiti. Sam tu. Želite li nešto popiti? Popiti, on popiti. On kaže da, ti kažeš... Hvala, može. Može. Odma stiže. I odem. I odlaziš, aha, tako odem, je. Ja. Di odeš? Odeš kući. Odeš po piće. Ja, po piće. Odeš po piće. I kad se vratiš, daš piće. Koje gostu. Piće? Piće koje je naručio. Koje je naručio? Piće koje gost naruči. Koji gost? Pa nema nikoga, gazda. Kako nema? Gost kad naruči koji onda... Koji gost? Pa malo prije smo sad prošli pa to. Nije nikoga bilo. Idi, molim te. Idi, popij ali... ti nešto. Popij nešto, molim te. Ja ću se smiriti, ja neću to srčani večeras. Neću te zadati golim rukama. Biće sve okej. Okay.